Wow, utakmica, ono sve što smo očekivali, nažalost to se desilo. Mislim da prvo poluvrijeme s naše strane jako loše. U obrambenom dijelu bez kontakta, bez agresije, bez pokretljivosti i jednostavno ostavili smo golmane na streljani i to je bilo jako loše. I tu smo se mučili, tu smo se, bez obzira što smo 2 navrata i poveli 3 razlike, međutim to su oni anulirali jako brzo. Međutim, drugo poluvrijeme smo otvorili opet jako dobro, obrana dobro, a onda su nas neke greške, sve nešto, cijela utakmica je bila nekako čudna, ali bez obzira što danas nismo bili na željenom nivou, 2 boda su tu. Čestitam mojim igračima, čestitam i Gorici stvarno na jednoj odličnoj utakmici. I idemo dalje. Sad je jedan dobar reset, napraviti odmor i u nove pobjede.